Dobro, Bolje ovaj. Idemo sve vrste markera. Jak ti smo, brate? Pravo ti želim s tim da znamo za kava broj kandidaca. Imam da je u kombe. Već je još štampano već. Da, može tako. Ne, pa će Na sliku se ne vidi broj požarnika. Smenimo, Ne znam da li smije. ona je tamo Blaževska, ona je Karpuzovska, ne znaš? Da, ja će smenimo drugi prezimeni. Sedmica, ja se borim za sedmicu. I, why not? Zašto? Ide za Germaniju. Danče prodaš u Germaniju jednu utakmicu, ti igra protiv Skopje, Topi, on mu nemaš puta broja. I tapaf mu ne rešen. Da, ili gazi dvoje. Ja ne gubim od mojte. Bravo. Ajde. Stanite. Ja i Angelo smijemo poreći. Da, vije dvajca ste polu. Za koga? Za Ljubote! Boki, ti možeš na nogama. Za tebe može. Čuti, ibe, ladno je. Vidi da mi zikne vidi. Zadrugenski. Ja sam za Porečan. Ja Porečanec ne znam za vas. Da, do vas je doma. Zlatče, ajde be, završi utakmicavat. Ti sakeš sija da se Da, be, Zlato. Spušti ja kamera, se zemi Ne na se ruka. sekire, ić ti za kamerata. Podaleko od Bojan mogu biti. Ajde, kiva, šapaj to. Na. Da, sa ninja. Kontračno, Dobro, ajde. Neće baš tu pogoda. Ajde, mete. No, la Iruna je. Pa stvarno, brate. Iva, ko pižama da nosiš. Ko pižama da nosiš. Znači gledaš Anastasiju i... Dosta be, ti se sluša sve uboje. Vas gde, Anastasiju i Andreja. Dobro, kad zapadamo gdje su, kad se branimo gdje. Prati se. Ajde, ekipa! Dobro pas. Brze noge! Nosi! Zovi Tandi! Izlaz! Vrati! Aj, ne, iskusa. Dobre, bravo! Bravo, Hava! Ne. Bori se odmah Tandi. To nazad, to toliko nazad, nemaš pritisak. Aleksandra, prvo uvek Tandi, Eva napred, lako ćeš nazad. Tandi, priđi. Zovi je.
Gazi, pazi loptu. Prema me je gol ubio. Igraj. Ajde, tako je, zovi je, bravo, imaš prostor. Zovi je opet. Jao, što se svrtiš, šta je to? Nema potrebe, stoj ne primiš lice. Ovako, što se okrećeš? Ne razumem te. Probaj da je probiješ, ajde. Boja, naj na mjesto. Nije daleko. Neće da vitne to. Ja ću dat gol. Što ću pravim, ne? Ne. Bravo! Ros? Bravo, Ros! Prvi gol! Koji dan je? Piški Ros, ne interesuje. Bravo, Ona je bila najbliže. 15 Bravo, Ros! Ros! Bravo, Rod! Broj 15. After? Safija, nema potrebe. Gledaj, ideš ovako, prijem, licem, šutni levo. Zašto se svrće? Dribling u 16, ideš opet u gol out, pa driblaj unutra pa leva. Ajde, samo bolje razmišljaj. Sve je drugo dobro, ajde. Trči. Znaš kaj se izgleda nešto? Bravo, Andra! Bravo. Ovo je lep gol, bravo. Ovo je broj Andreje, Dani. Por favor. Pequeno. Svi zajedno organizovano. Ajmo, Iva, tako je, zovije. Evo ti do leđa, pusti je da sprinta. Jao, je to pas. Ajde, opustite, ne razmišljaj. Evo ti Aleksandra. Tako je. Nije je opet. Iva, kad bačaš aut, uvijek je tam di tamo. Slobodno jači aut bačite, nema nikog u njih. Nema ti u uva. Evo ti opet tam. Bravo, bravo. Pazi, bravo, trči. Dobro, dobro, ajde. Neće. Otvori se, Eva, ne kri se. Sama si brže noge. Ne ispađaj. Tako je. Bravo, Eva. Pas. Bravo. Idi u gol.
Idi Iva, idi Iva. Evo ti odbijeno Iva, ajde. Treba da ideš na vreme, tajming. A ne da ti kažem. A šta ti čuvaš tu, navijaš za njih? One idu gol da nema, ti navijaš za njih. Da, ne razumiješ, možda ne tražiš opravdanje. Ajde, sad da se ovo ću gol da daš da pote teran, vrate, ne možeš da gledaš, idi da sluša na vreme tajming, mogla si da uđeš u gol. Ne mogu da imam ja veću želju od tebe da dam gol. Teraj tebe. Ha? Da, nema niko igramo. Kad igramo protiv Kamenice, onda će spustiti. Evo, radi, tako je. Korner, ajmo. Ostani ti pozad, Iva, idi na skok. Evo, ostani ti skoki, idi ti. Evo liko sad, 1 na 1. Prva topka napred, ispravljaj ka Angela. Ali šprit nazad. Ajmo Iva. Ja, gledaš. Iva, ti Iva! Dešava ovo. Bigi, Bigi, Bigi! Bravo, Aleksandra! Bravo, Aleks! Nastasija, gledaj me, slušaj me. Nemoj da ideš u mrtav ugao i šutiraš iskosa. Ako ti se ubacuju 3 igrači, a iskosa pa odigraj. Razumeš ti me, gol će dođe, nemoj da ga juriš po svaku cenu. Razumeš ti me, dobro radiš stvari, samo nemoj da budeš sebična. Ako si mnogo iskosa, odigraj pas. Brže noge! Brže noge! U prijem! Ajmo! Probaj da obradiš to, zalepi! Tako je, ajmo! Rodri, zlatna lopta! Ajde! Jo, opet uvrte ugao! Treća, jo! Dobro, bravo! Natasija! Ne, odlično, slušaj me da ti kažem. Probaj i unutra da dribla, ne samo s polja. Razumeš li me? Probaj unutra, pa slobodno levu. Moraš da s polja. Dobro ide, ajde Natalija. Ušla je loptu u gol, to je najbitnije. Da. Na loptu! Igraj pas, brže Eva! Ne uveravaj pedolira što kaže Slaven! Ne brzaj!
Andi! Kava, ajmo malo da igramo, ne mora da brzamo mnogo. Znači u širinu, ali brzo da se igra. Da, pravite igru, nemoj da preterujete. Ajde. Znači ide lopta, ali brzo kretanje, pas, širina, proboj, a ne mora da šutirate. Znači da se vidi igra. Ako baš si sam, onda daj gol. Nemoj da preterujete sad, ajde. Ali brzo igrajte. Pas. Tako je. Igraj rondo, bravo, brzo, bravo. Nema veze, bravo. Igraj brzo samo. Tako je. Baš kad ne treba ne igra. Bravo. Koliko je rezultat? 4-0? 5. Dobro je. Neka prava, neka izigra kombinacija. Kava, probaj Tandi. Tandi. Tandi, ajde da smanjimo malo. Znači igrajte ovako brzo, dobro, ali smanjite. Nema potrebe, da. Ali igrajte brzo, pravite akcije. Ako bude sama daja, šta da radiš? Ali smanjite malo, znači nemoj po svaku cenu da date gol. Ali igrajte brzo, rondo, brzo. Tako je, svi zajedno, ajmo Eva, ne gledaj. Igraj brzo. Igraj brzo, Ros. Tako je. Igraj brzo pas. Tako je, igraj brzo, bravo. Angela. Ti da uđeš malo. Ne mogu da igraš, nema pritisak u slučajnosti. Možda ti je bolje da odigraš. Neće imaš duel, neće imaš ništa. Bravo! Bravo, lepo je bilo, ajde. Vrati se. Ros, vežbamo brz prijem, brza predaja, brzo igram. Da naučimo da brzo igram. Isto važi da Aleksandar za tebe. Brzo, Boki, brzo! Ne poprečna lopta ta, Boki! Tako je, brzo obradi! Trči ti Iva! Jeste bio malo gol, ajde. Vrati se iza lopte, Andreja! Kupi bre unutra! Ivke! Dolga! Angela ovo je prvi! Ajde! Bravo! Ide lopta!
Nemoj da ulaziš u sve situacije gdje se povrediš, nemoj da driblaš, kažeš, igraj pas. Ajmo dalje, trči. Trči. Tako je, probij ako možeš, biži. Bravo. Evo Eva. Bravo, druga strana, Boki. Ali javi se. Dobro, ajde. Slučajno je ušla, ajde. Mi ćemo drugo da igramo s igrača manje od dva. Koji će se strči. Jednog u vezu možda izbacimo sa jednog manje. I bolje će da trči. Kandi i kao menjamo i Boki za nas. Neko odmah uđe i jedna i druga. Ja do 20. Ne. Posle to... Igraj brzo! Ja ću da pauziram se. Igraj brzo! Čakaš, ja ne slikujem od ovdje. Tako je. Baš mi treba širak. Čekaj, nema. Priđi Eva! Pojavi se! Slikujem nova. A kako zaniram? Bravo! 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 Odlično, mirno! Tako, igraj dalje! Bravo! Sačuvaj to! Odigraj Aleks, što driblaš? Igraj ovo Anastasiju, da ide lopta, Eva, da se rastrčiš, ajde, opet, zovi. Tako je. Mnogo dobre slike smo napravili. Bravo! Idi Iva, idi opet, rastrčiš, idi zovi je, idi Iva! Eva! Ne znaš, ajde. Bravo, ajmo probaj da svrtiš, da vidim, ajde. Mu se sviđa neko raba. Bravo Jelenče, bravo! A ne sad. Zovi Aleksandra, ajmo, korekcija. Pas! Bravo, mirno. Otvori se Eva desno, Ivane ko stane, otvori se Eva ovdje kao bek. Ajde Eva. Brže bre, pa niko te neće pusti. Nastasija. Mnogo spora reakcija, baj. Bravo, trgni. Probaj volej, ajde. Vidi, Bog je kakva slika smo to napravili. Dobro, bravo za šut, ja rekao kupali se ne. Bravo Iva. Stani iza nje, evo. Da moraš. Aj čudat neku. Znači, abdomen i paše. Vrati se u poziciju brže. Meri se. Leče, vrati se još. ponapred izdvaja. Vrati se. More ponapred. Vrati se. Daj tukaj. Samo pomeraj, ne naparaj tamo visoko. Pomeraj na bok. Idi Iva, obradi to, evo tijela. Ajde. Leži ovdje. Bravo. Trči, trči.
Bravo, Kava! Bravo, i daj, opet se vrati! Opet se vrati! Vrati se na vreme! Tako je, zovi je. Gradi to za lepi. Bravo, ajmo dalje. Tako je, brzo ide bok i pas. Zovi. Ovako. Vrati se opet nazad, trči. Vrati se nazad. Iva, vrati se pod Marek. Evo ti, lopta ti dolazi. Zato ti ja kažem da se vratiš. Ajde, Iva! Dobro, bome Iva! Trči, trči Iva. Bravo, pas. Begaj, Bigi. No, Djangova, vrati se nazad. Boki tebe slikati. Mnogo dobro. Pravi ne bolje. Hoće ti napraviti. Sprintaj, sprintaj. Dojdi istrčaj. To ti je trening, sprintaj. Dojdi istrčaj. I to stavim da treniraš to, trči.Ije, a bajde i to. Jedna najveća. Šejker samo staviti. Kopi? Znači begaj. Macchiato. Idi igraš što daješ. Svita, ti ima? Ovo malo je. Doj pa slika malo. Pa i ja malo. Svita, čekaj, 10. A be 10. Gledaj, Svite se javi, a ja puštam s kriškom. A be ajde. Ne hodajte štoperi, izađite kroz trčanje. Tu vas ostavim da tretirate kosu. Ajde, to sve. Ne, dosta je. Toplo vreme. Boki, bravo za centar. Boki, dosta je, nema potrebe. Igrajte futbol. Dobro, dobro, ajde. No. 2020. Želite samo markantinje zelene, ako možete pozadi tamo. Naši je Bog treba. Pute pod domom. It's not nice. Fair play. Pozadi naši je Bog. Hoćeš da skratimo na poluvreme 35? What happened? Ne, kaže ti ako se dogovorimo može. Dobro, Angelina. En cambio en la liga, si quedamos igual de puntos, estoy igual. Ahí también hay 40. Trči. Trči, probaj da gazi, ajde. Koncentriram, ajde, sprinti. Bravo. Na poluvreme da napravimo izmene, porano ne. Kaži mi, tam bi Hava i Bojana da izvadimo ili? Od 12 ljevča. A? 28. Znači dve da izvadimo. Čekaj sad, da izvadim tam bi Hava? Ana Marija špit? Ili krivo? Bravo. Dobro. Tako je.
imaš Alenče, tako je, opet si dva puta. Šefer, Ljivke, šefere. Evo, onda grešiš pas. Bravo, pas. Idi, Ivan. Igraj. Pazi se. Posible que grite algo. Puta. Dobro. Nina, ja bi tebi preporučio da te igraš prvu godinu. Majke mi ti, ti nemaš pritisak, samo ideš pas, pomeraš će se i ja vidim. Majke mi ti kažeš. Ja mislim isto. Da se opustiš, ozbiljno ti kažeš. Ja mislim da odmara. Da daš da osjetiš igru i da vidiš kako se ponašaš. Boki za sliku da ima, Boki. Ne skokaj! Če je top trenirala. Gala je s nama top. Ali hoću da te drugačiju igru da osjeti. Da, pa zato kako da je utakmica, da znači. Nemaš ti da neću udaraš druge, ne ništa. Idi ne zagraj, neće. Ajde. Ajde, Nina. More. Probaj. Ja i Golmanov bi ostajao da igra napred. To neće, na trening? Nina, zovete. Boki? 35? Ej, ako ima penal, Mila da pusti. Ako ima. Može. Pazi da ima. A teško da će. Svi zajedno, mirno. Tako je, pomeraj samo Hava. Pomeranje. Ajde, Boki, sad neka treniraju patu 16-terac za penal. Bravo, brža igra. Boki. To je daješ po svaku cenu, ima igrača. Evo ti brže. Tako je, traži je, bravo. Vrati se, Andreja. Ajde, ne svađajte se, igrajte samo. Trči. Guraj. Peta. Bolja kombinacija, ajde. Marija. 30. Da. Сега ти кажем, ти се яви. Pazi, Kako? vrati se. ¿Ya le hicieron? No, ¿cierto? Kao Anastasija, vrati ¿Ya le se. hicieron? No. Dobro. A ellos no les conviene hacer de eso, ¿no? Entonces, como obviamente si es por operación, Да пробваш. yo creo que mi asegurada está bien. Mi asegurada está bien. Siendo de acá. Dobro. Pero ya, ¿por qué no mira? Ma pitaš Dare, neće odavde snimati. Mislim, Gaga ako hoće. Sudija kaže da nema problem samo zbog Dareta. Znam. Mora 40. A Dare? Objavit ćemo. Gaga ako reče da se objavi, objavujemo. Е, 4-5 брат. Koji minut? Idemo do kraja. Nema više gol, samo rondo. Ajde, nemoj da preterujete. Ja vam kažem, nemoj da preterujete vi, preterujete. Znači trka, igra rondo. I ako probijaš po bok, vrati unazad.
Znači vrati bek unazad ili štoper, ajmo. Vrati unazad. Kroz pas, vrati unazad. Znači igramo samo pas. Bravo. Bravo Iva. Ne razdvajamo linije. Ajmo da trčimo. Aj vrti se tamo. Pas! Pas! Igraj tu pas samo, ajmo. Širina. Opet pas. Tako je. Neka ide lopta. Tako je, okolo. Evo Iva, druga strana. Абе она му, враќај се назад. Што ќе правиш тука? Ивана, што правиш? Tako, ide lopta samo brzo. Назад, брати. Nađi rešenje. Поназад. Dođi široko. Игра таму. Bravo. Okolo. Evo ti Iva, vrati. Iva, nudi se da igru. Evo Iva, dođi. Eva, dođi na igru da igramo. Bravo, okolo. Čuvaj loptu. Bravo, ide pas. Znači, ako probijemo, vrati kroz pas. Tako je, probaj prva, druga, bravo. Tako je. Evo Iva, evo Boki, ajmo malo širina, priđi ovdje. Igraj tu malo. Skip. Ovo je ovdje da zavučite, da vidim kako će biti 2 na 2, 3 na 3. Hasta el propio ya, antes de tirar el balón. Cógelo, centro. Bravo! Como 5-0. Guraj tu kavu opet kavu u sredinu. Jelenče, unutra. Ovo je u sredinu da nađeš pas, rizičan pas, ajde. Tienes que lanzarme algo. Cójalo. No, profe, tampoco le he llegado. Reći se, Eva ne stoji. Bravo, kreći se, Eva, straži loptu. Nisi piknula loptu 5 minuta. Bravo. Opet, Eva. Ajmo, evo ti Tandi, igre dupli Tandi, Pakala, ajmo. Tako je, Pakala, pa evo ga Boki, ajmo. Está dirigiendo el partido. Riđi, kreni napred, pa igre dupli stek u rizičnu zonu, da vidim, ajde. Tako je, evo rizična zona, za malo preseče pas. Tako je, bravo. Ajde damo gol. También le gusta la mano. Pa da, možemo da se igra u drugo 100%. Otvori se Ros. Ako evo desno lopte Iva, ovamo igraj desno po bok. Priđi joj neko. Opet ona tu, evo Eva, tu pravi trugao. Bravo.
Evo ti Iva. Bravo. Bravo. Digo que todo el mundo debería entrenar. Ahorita. Igraj brže, prva, probaj iz prve sve da igraš. Tako je. Tako je, probaj iz prve. Evo Vukovac, overi uvek 3-4. Probaj levu. Dobro je, bravo. Iva, može, ajmo. Da vidim glavom kako igraš, ajde. Andreja, uđi. Daj, imate, tako je. Širina. Široko. Evo Iva. Bravo. Probaj Janeja, najde da vidi, dalje trku. Da, dobro, ajde, dobro. Ajde spet tamo što ti izvezi ovdje napred. Angela, ko napred nas? Ajde Angela, sjega. Pušti vamo. Ajde, pomagaj. Andreja trči. Majave sama si jama. Pas, priđite 2 na 1, probaj, da igraš. Ajde. Trening. Probaj da probiješ, da vidiš. Da, dobro. Pazi. Pas. Bravo. Eva, traži ugao, da bi dati Andi pas. Da, morate ja zove. Traži loptu. Lepo ti kaže, zovi je. Bravo. Probaj kad možeš iz prve, igraj prva, druga. Bravo, prva, bravo. Probaj. Dobro, bravo. Uđi na drugu. Uđi tu na igru 16. Na 20 metra, traži igru u nogi. Dobro, bravo. Probaj. Okreni se, vrati se u poziciju. Spider-Man? Prijem. Šta nam se desi nama? Bravo Iva, ajmo dalje Eva. Trči s loptom da vidim, ajde probi. Tako. Probaj. Ajde Angela. Pazi, Boki, izvini se. Teretana gubi, brat. Fitness Boki. Boki bije za me dan.
Samo je bruto. Bok i bok. Koliki penala. Ej, dobro, nam ekipa igra. Rondo, dobro, Ajde napred Srbija, napred, ajde. Tako je, zamenite strane. Evo, Andreja! Evo, Andreja! Ma evo dotekaj, ovdje blisko. Bravo, haj probaj 1 na 1. Aj, Dobro je, bravo. Tako je lepo. A? Igrajte. Isti sa sve. Ješ to šećer? A? Može, daj. Ako ne stav sve da ne Ajde. znam. Ajde, igraj samo. Bravo. Sugar? Ja ne bih. Little? You little sugar? yes, one. Šećer nije sada? Su cara fue lo peor. Ivan, ajde, evo. Ej, ne sudi, gledaj, ej. Bače! Gol ti je dao, ja ti te pa da veći gol. Priđi tamo, bre. Dobro je. Čuješ i priđi tamo. Treba navika da ti ostane. Ajde, priđi tamo. Ti brate, ako snimiš ti nema da izlaziš od tamo je posle toga će ni bude posadan to sve Aha, ono će biti sve. aha. Ajde Iva! Ajde Iva! Da se sjedi na klupu. Da tu pametno. A neka ide dok odmara, dobro je trenirao. Ne, da je izvađen trening posle bi ostao, cel trening da izvalo. Za tebe je zada? Da se zabaja. Ajde Maja, gledaj ga. Mačerića, ako ima, ama kad mi otiđe cavka više, zato on vidjel da ga ima. Mače se ja biše gledao, ali onda je više na vrata. Ali boja. Ono tvoje. Bače. Ovo, kraje se ga je. Može. Čakate tamo da ovoj meni? Može i da se skrati pauza između poluvreme ako hoćete, 5 minuta. Tudi ja, može na 10. Daj jedna jabuka. Hvala. One apple. One apple, two apples. No, one. Ovo je već je. Može, mete. Lele. Bače, aj tamo se. Sa novom mrču. Znajem. Napred, brže! Sporo je! Ej, kej si, be? Može ti ovdje da kapite da ne pare? Gdje ostavlja recimo pare da tamo sve mi javi.
Da. Naprijed! Ja to ispigao. Da. Sofka, malo ponazad. Bravo Iva! Iva, bravo! Nastasija, bravo! Iva, capitán, bravo. Bravo, Iva. Ah, tienen que darle la cinta. Bravo Iva! Bravo Iva! Evo sana kupa, bravo! Meni dojde. 7-10. Čakaj, gdje ste da dodak? Please? How much? Ajde na, ma šta preći? Svi zajedno! Mi original. You from Amazon. Amazon. Brže igraj! Yes. Angelina Jolie. Brže misli, brže igraj! Ajde, pusti ja. Ingrid. Angelina Jolie. Encara Messi. Un efecto. Que Ale siempre hace eso. Ti ne znaš u mladinska koji mi igra. Probaj! Beno! Napred! Ovo što si nemojte nazad, brže igraj! Ej, Hava, a zamisli kako ima na Ziti? Ne doma, rabota to liga. Zato igra ušte. Zato opet nešto govori da. Zato ušte igra. Pa se ne helba. Brže igraj! Pa sjedni i time sudija Novac. Što sediš ti? To mi neće se tirom. Da. Eva! Bravo Eva, bravo! Bravo Eva! Ej, koliko ste, ne? 13. Kavan, ne ide u školu? Ajde čuti. Jer ja sam iz 20. Koji? Nema. Nastasija, Dva igra. prva, druga, Nekak iz zamora malo Biljanin i ja igram mladinska sudija. ajmo! I stato te po 4-0. Atletico Kočanik 2-0. 2-0. Da. A vi nekog vidite ako tepa? Nekog vidite? A nema to? Ne, dobro, da, dobro, ne. A ve futbale, topka je. Ajde! Bravo, kapitan! Bravo Iva, bravo Iva! Vidi koliko mokri bilo, ej! Kako mi to tako mi kako... Le pegó, ay, le pegó a la niña. Pas! Pas! Tranquila. Prva! Da, čijemo napred tako da igramo futbol. Pas! Ej, da be, za karte što napred? Dve imam. Samo dve? Pojčena možda? A toliko mi dali. Nije igra. Tata, ajde Zega! Alex! Pero mira que Pas! Davaj! Brže, napred! Pazi offside! Bravo Eva, Marija, slobodno! Bravo, bravo. Dobro je, bravo! Pazi offside! Ana Marija, offside, pazi! Ajmo dalje! Ajde Angela, slagaj! Iva, ti igraš došlo, Moj da to pominje! Ne okreći leđa! Bravo! Pazi! Pa! Bravo, stani! Naša je! Naša, ajde igraj! Vrati se! Imaš je follower trener, mladi sam. Odi Antesko. Dobro, Ana Marija, ne više nazad, tu okreni. Angela, ti je preuzmi ako treba vamo, Angela, pomeri vamo. Dásela. Dásela. Mírala aquí.
Mene niko ne muče Nastavi! Bravo, nastavi! Ajde! Jao, kapiten, jao! Nemoj, ne vibriš ako je to. Ne, ništa nisam rekao. A? Kako rekao kapitena? Dere bez zvuk to. Bez zvuka, ma. Ali ja sam rekao kapiten za tam di sam mislio. Boki, ova debi ti je ve, kao trener? Prv? Malo sam i u Skoplje malo. Nema ga, Bravo, to je juče. Kava! Šta je ovo? Juče je prije usmeren. Da. Nisi bila na individu. Da znate, ovoga to mi da. Evo, pitaj. Usmereni prijem. Bravo, Nastasija! Nastasija! Dobar prijem. Da, smeješ se, dobar prijem. Bravo, oki pčela ti je! Kažem posle na trening. Ajde, Ana Marija, ajde. Napred pođi, zemi topka. Ajde, Mare, prvo. Odlično, ajde. Linija. Prijem. Ana Marija, vamo Ana Marija! Bravo! Siga! Bravo! Dobro je, ajde. Ne padite. Ajde, Ana. A kako? Ove omladinke kako igraju? Bolje igraju nego ove starije. Vidi, šut! Bravo! Ajmo nazad! Okreni se, Angela, gledaj loptu! Nemoj da ga maltretiraš deca tam dole. Zagi, koliko misliš minut? Još malo? Što je be, 8 minuta? Bravo, Vaneska! Priđi joj da igramo! Idi, ajde. Bravo, Temiso! Veseli. Vaneska se ravoče. Probaj! Temu. Dobro, lepo si tela, bravo! Bravo, Ana Marija. Ćao, hvala. Ana María. No, pero no puedo. Ana María and the other Nesigurno. Potencijal, Ana Marija, potencijal. Koje godišnja? 10. 2009. Ajde, odmah tukaj izigraj, nema igrat. Odmah pušti. Bravo! Bravo, Mikaela. Evo ti tu misli igra, ti tu misli. Ona igrica ti tu misli. Ay. Me gustó una media más. Ajde! Bravo! Prva. Daj be, daj ko. Pas! Brže! Brže! Širi! Bravo, ajde! Sila! Ako odigra je, bravo! Ajmo, kapiten! Ajde! Jo, to Ajde! nismo vežbali. Vamos. Ana María, vamos. Dobre! Bravo! Koliko je 14? Ajde, Mare. Vrati se, iza lopte! 11. Napadni odmah! Ya se fue. 14. Rezultatov? 3 gola ako da, skoro da. Da. Ajde. Ajde, sad, Ivana. Idi kamera ti daš. Ajde, nema ko. Pa polako. Bravo! They are very playing. They are playing right now. Right now? How is the score? Napravi nekom pojem. Bez faul. Ajde. Ajde, samo. Bulinija, pusti ga, Pomogni. Vagaj! Dobro.
nema šetnja. Ivke po liniji Eteja, Angelo. Pusti ja tuka, nemaš kade. Ajde, va. Tako. Zemaj! Dobro. Bravo. Nastasija! Oj tebe napred, kaj ću šutirati. Sedi. Nema Ajde igre. Maja, šutiraj ga Maja. Ajde, Ana Marija, će kasnije. Hacela. Pas! Ajde. No, ya corre. Let's go, Micaela. Bravo! Falta, mijo. Korna, ajde. Bravo! Korna! Ej, ne izlazi. Bravo, dečki. Ajde. Pelada. Probaj! Bravo. Probaj! A taman će dadeh mogu. Pelada. Mete na vreme to Bulman koji više ne znaje. Ja tak gledam. La María. Pazi offside! Sale de leche. Probaj! Zaljubi se popravi. Dobro je, bravo! To je, a? 100% je to. Nema drugo. Odmah tu kajde. Gore! Izbija. Mi kad oslovi 15 km, to tako šutir. Širi! Pas! Ajde, Eva! Bravo, Lenče! Yo necesito como un trasplante. Ajde, Angela, otvaraj se! Hacela. Ej, napred, evo ti Ana Marija! Ana María. Eso. Encare, mami. Eso. Acerca del fuera, mami. Pero en play tendría que estar licenciada. Bravo! Bravo, ajde! Ajde, pazi offside. Dobro! Četvrti offside, pazi malu, razmisli. Gledaj linija! Calma. Ajde. Puro fútbol, calma. Bravo, aj probaj Ivu da nađeš, Ivu duga lopta, ajde! Tako je! Pazi offside! Bravo! Bravo, kapitan! Bravo! Bravo! Bravo, kapitan, bravo! Bravo, Dobar Mikaela. centar. Mikaela. ¡Bravo, Micaela! Svi mi je spremno da neka dođe. Da li Ivu da zamenimo, gajde. Aleksandra nije trenirala. Voli Ivu. Bravo, Micaela! Neka ide na beka, a nije na štopu. A Iva saka da daje gol. Ivo, Dade, hoćeš bre. da Dade igraš? gol. Dade ono. Nije da Iva. Dade, bre. Hoćeš da igraš još? Dobro. Malo pre nećeš sad doći. Ana Marija! Pazi offside, daj gol da dadeš. Samo pitam te, znam. Ajmo svi zajedno, Eva. Brže obradi, brže. Novi je Ros. Novi je Angela. Širi po linija. I onda istrčavamo. Brže. Brže. Beži napred, Andreja.
Bravo, i dobro. Aj. Va 3 meses. Ay, y no, Stoji pa na. Nazad! Se gleda da je tu na punta. Junaš. Vrati se Nastasija! Lo más traumático para mí. Bez nagli dviženja, No, rezultat imamo, presiju. Evo ti Ros! Tako je, okolo! así fue que la experiencia ganó así, uy, baila, ¿no? tratada de mantenerla así. Encaramecida. Glede offside, Ana Marija! Ove, kaj možemo da igra krila od njih? Ros mi si žalila i učer je malo boli s desne strane. Da, bolje je da boli. Ros, kako ti je noga? Kaži ne bre. Ali sam ne pređe. Zapravo nema što da pređe, vi tako igrati prije same. Što? Koji zna? Ros za mene. Žalila mi se učer na trening malo da je bolio, da je popusticala. Fuerza técnica. ¿Arroz? A i dobro je trenirala zadnje 2-3 nedelje. Redovno. Sí, marico. Tako je, napred! Ay. Ay. Stigni nazad! Ana María. Dobro je, vrati se! Ajde Nina, ajde. Roz! Ajde, zbog Ajde, nogu, Rustav. aj dobro se trenirala i... Dobro. Bravo, Arroz. Ajde, Poco, Nina, poco. nogu, aj Bravo, dobro se trenirala Arroz. 3-4 nedelje. Molim. Da ne rizmu. Koja to je to? I ovo? I da ne odleće. Pričajte! Ajde se Maja! Pas! Ay, la mató. Dobro, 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 ajde, lepo si tela, samo je pogodi, ajmo. Mi respeto. Evo ti Nina, daj da vidimo pas. Tako je, mirno. Bravo. Jači pas samo. Sí, una jugada, claro. Opet Nina okolo. Cuando Priđi Nina na igru. Ovaj je pa flastera igra. Pero, otra vez volver a romper y... Alessandra, dođi levo, neka ide Nina desno. Dođi. Eto. Se snalaziš. Sale igual de fuerte como... A monopačita na ne? Bravo! Nina, idi da vidimo, idi. Skači pa, lajk. Gorna jaka i živa. Gleda da gol? Ne znam. Po prvi od tebe ti je piše. Vi ti upisat. Čekaj da vidimo, da li je upisao. Sudi u 15. Ajde. Ne si dala gol. Bravo Anastasija! Pisan u kome? Ne dal. Sagaš jabuka? Gol što ne si dao, ne si dao. Cuando yo me lesioné, nosotros teníamos un médico. Da jedna mene jabuka. Resulta que el médico llegó Nastasija, vratimo se, pomaramo. y dijo que mi mamá era una voz. Ana, gađi, tu je Angela, tamo kod igrača. Napred, napred, idi još. Claro, sí, ¿ves? No me llamas Marta. Priđi na igru. Cuando no uno mismo se mete. Sí, Y a mí no me pasaba la flexión. Pero pues según el médico ya no me operaban. Ovo je centar. O, bravo Eva, bravo Eva. Odmah se vidi dobar šut, bravo.
15 goles más. Yo lo máximo que tengo en la rueda es Lo máximo que había tenido Ronaldinho. Pero ¿sabes qué? O sea, en serio lo que quise. Evet yine kraj zajedno. Y sentí el dolor acá. Koja? Cancar evet soruyoruz. Marko Eve. Marko Eve sonra ne? Oo tamam. Pero con el tiempo se le quita como unos 15 días. Y ya yo me lesioné. Llegando, me hicieron recuperación. Neli za povreda. Ja to odseo odlično. Давай! Bez veze za ne da nama tome še ekscesno menjava pajs. Da ja. Da. Zašto ne više? Visoka na vtor, vidi ki trete. Ovo čaka se. Bravo, evo Nina. Evo Stani! Nina. Stani. Daj u trku, ajde. Go! Evo ga taj. Koliko je? Rana, brat, evo. 16? 16. Koliko je? 23.30 do 7. Koliko? 22.30. Pa da. Još je toliko. A koliko je to? Ili 15 ili 16. Ne, 16 11. Koji bi više? Do 11 je na puno vreme. Do toliko zajedno. A im rekao prijeska, Benkalotu do 11 pišuješ. Opa, se igra, ajmo. Nivna! Aj na mesto! Ne nađi on. Faul za njih. Dovoljno, okreni se, dovoljno, ne vraćaj više. Okreni se. Ide pas. Bravo Nina, ajmo dalje, izađi. Druga strana. Evo široko, bravo. Evo Ana Marija, brže. Pazi offside! Offside se pak. Ne, offside, ne. Svega ne više. Će projda. Bravo, dobro je, pazi se. Super, ajde. Daj. Ajde, skoro. Diži. Ajde. Evo gol, Lele, volej. Bravo, nema veze. Bravo. Iva, a zašto skokaš? Kako je lepo pala, kola. A ona. Znači. Ajmo dalje. Angela! Iva, bravo! Lezi vtora! Bravo, ajmo! Bravo! Ajde. Evo ga, šut! To primaš! Pues la rodilla no lo resiste. Entonces el dolor, me dice el dolor. Kopa jave, Iva. Evo, Angela. Bravo, Angela! Nemoj da se raduješ. Vaneska i ti dade gol! Evo, ova je više. Vaneska protiv tvojte. Bravo, Angelina! Koliko je se do 10 pojma? A? Pojma je. Ajde, Angelina. 15, 16, 17. 17. Pa dade gol Volčevska Angela, Ovo je dvije da, dva Anastasija, Eva. Dva Eva dade. A? Eva dva mislim. Eva jedan dade сега. Ne, Eva i pred toga dade. Koga? Pred toga dade. 16.
Taka, ne može da mi koša karaka. Ana Marija! Pas! Ne faul. Lepo ti se ubacivala! Ana Marija lepo ulazila i samo kurni loptu njoj! Ajmo Andreja, kreći se! Kreći se! Kreći se, trči! Jao, što voli da se trči, jao. Bravo! Dobro si je vidjela, bravo! Nema veze, bravo, bravo za pokušaj, ajde. Kažem mi da slike. A već se zagla. U džep ti stavlja. Možeš jedno Evo ne slike da stoji. napraviš, ama Se prehladi. ubo da se čita to mint napred na dresove. Kreći se! Imaš? Dobro, protivnik je posle ćemo. Bravo! Tako da, tako bilo. Bravo, Nastasija, bravo! Samo ubo, protivnik je posle. Ne bi te ni se... Koliko ti kažeš to? Za tebe nema problema. Nobody work with them. Ova nema. Što nema? Što nema? Pa malo u godine Ne, plašti da... Ajmo Mila! Brzo odigraj odmah iz prve, ajde! Tako je. Angela, brkaja neka vlaga Ana Marija ti koji si na stranu. Ajde, idi tamo malo da igra, ajde brže. Ana Marija, Tako je, rezi ti da daješ gol tamo, a Angela će ide strati. Bravo! Bravo, ajde! Ajde! Bravo! Angela se razigra. Angela! Gol! Angela dvor, a? Bravo, Angela! Treba da pogodiš gol od sada. Ама не да ga prašam sve udarov što i beše. Da li trebаше со надворешна или она со натрешна ga vrti vamo na net. Vidite, si vidio? Da. Ajde odmah. Evo tako, šutiraj odmah. Ajde! Dobro je, ajmo Angela! tak dalje. 9. Evo si! Brže, vrti krug! Iva! Bravo! Qué buena. Ajmo dalje! Trening nije problem, kamera tako da je snimka da bara. Pošto će vidjeti što se nese. Bravo, igraj dalje, izađi! Ne mi ni gledam, Kreni klopom, kreni napred, ajde! Dobro, onda vrem poblisko do kupac i movet da si napravi. Uđi! Cel sam ukočen. Glava do pet. Vreme, vidi pa. Priđi Andreja! Vreme tu, teretana šov. Nemoj da ideš ja. Bravo Angela, ajde Iva, gdje Pa na glava će si? Na drugu! Podobro ga Upravo si kaže, Od kafana 3 dana boli glava. Da ti tako radiš fitness u Skoplju, u kafanu si kaže ti, Ja si radim u fitness, kaže sama. Sad se Izdane, a boga se izdane. Ja vidim, kad radi stabilizaciju, ne može baš da izdrži. Da, menos mal no toca porque si es una munición. Bravo Eva, super pas. Spadaj, gledaj loptu.
Tako je, pas odmah. Druga strana. Ne odi, tako se ne samo odi. Znači svi... A menjaš li teretanu na menjaš? Mislim kapa. Igraj! Bravo, Lajče! Trči Eva, bre, ubaci se tamo levo! Vlezi Ana Marija! Bravo, Angela za centar! Ko kaže nema moja? Tako je, probaj! Bravo, bre, ajde! Ajde, nema veze! Vidite, ja da gi povlačam da se doigrate više 15 minuta. Ne, u 60 ima tamo. Da Ivana pusti, aj se na Angela ba. Pas! Idi Eva napred! Napred Eva, gol da damo! Ja se obложам дека повод играчите на поле, топката нема допа. Ова градата младинска школа има. Против мене играл младинска. Исти. Браво Ива! Лажняк беше тоа, не разбирам. Не су за младинки, добре. Ово, за млади. А видео, не су за младинску, добре. Ова екипа. Не, и младинска ја ги победи, па се ти види како се. О, браво Андреа, браво Андреа! Леп гол, браво! To je to. Top, Andrea. Dva puta. Andrea, top. Bravo! Puta. Pero es que me da risa. 2 times. Ajde, gol da dadeš, be! Pusti Anu Mariju. Gol da dade. A ti idi ovaj. Kaži joj da ide do Nastasiju špic. Da proba da da gol, da. Ajde. Znači napadač. Eva, usted dva. Ajde napred, Ana Mariju napred. Napred. Napred, Ana Marija. Nastasija kaže da ide napred u špic. Денес како почне да пишеме што се има пропусти. Pazi se! Bravo Ivana, kogo? Si uno solo pega duro, se imagina el rebote. Ajde. Bravo defanziva. Pas! Barem to. Bravo, nastavi napred! Idi Ana Marija! Bravo, ajde! Dobro je, bravo! Bravo, ajde! Čao, Marija, arranque. Evo ti Nina, slobodno Nina! Slobodno! Pazi ni na flasterima. Evo ti Eva! Bravo! Bravo, Mila! Bravo! Ajmo dalje! Bravo! Y estoy que mandar a Mila también. Bravo bre! Bravo, Mila! Остана со месец. Ушли го Браво! Ya entrenó. Ajmo! U gol vlezi bre! Centre. Ona se otvara na kor. Sad će da je, golova će me boliti. Bravo, kapitan! Izlage nadvor. Derenea sin Ja bi ja izvanju, Treća pa ti pređe preko nogu, ej. No sé qué dijo, pero jaja. Koliko je, Beran, to broj nekaj? Za mene. Prijatno Marija, ako mi te nađem da ti kažem. ne da ideš na linija gol out, da vlježeš kaj penalot za da ti nabaci. Treba gola dade. Tako snima, vjerojatno. Ajde na fejste malo, ajde. Voli si tela? Ajde. Hvala. Dobro je, Maja, dobro je. Брашко не прави, не каже, не го така. Измрзнемо што се. A,
Bravo, ajmo dalje. Kako bea kod Vera Kisa. Da. Ajmo! Abe, primi, Jo, malo je to. U teretanu, Triceps. Jedna, dve. Pa se prehodljaš Pas. na triceps, od pogore, te pivska te pogore. Proba, Ivo, druga lopta. Bravo! Bravo! Lezi! Vtora! Vidi, da ti mi damo Ivu za omladinstvo. Ona bolje igra s mladim. Ne, sjedi, će me oslabiti. Sjedi, ne. Ese es como el peladito. Gasi pa si opuštao. A pelota. Ana Marija, vlezi u gol! Pa ne u gol, ozbiljno. Srti me na prase. Alex. Ajmo! Nina, ay Nina, ay Nina. Prijem! Zema puno prase. Y ahí donde está, pues es rápido. Sí. Bravo! Bien. Bravo! Ajmo, Marija! Ima jedan doktor nauki za to. Samo to Majko, vaći daješ jedan gol. Ajde! Dobro je, bravo, bravo! Od 5 godina 11 do 5 Bravo, poruča. Ana María. Ajde! Na tanani na kraju го изпръска с пиво, чипс. Pa to je samo kožinkата da se ne. A već ima čast mnogo veliki. Iva dala je gol. Koji? Eva, lele, koliko kafe ima da se pije. Boki dala gol. Sve novi. A zašto ga vrati? Ne bi zapomnao čim kak je vikao u pravu. Helenče! Priđi. Priđi da igraš. Zovi je. Probaj! Probaj! Dobro, bravo, ajmo dalje. Za ova dvojka mi baramo. Mila, vagaj, Mila! Dvojka ne baramo petka, dvojka. Koji kaže? Petka, dvojka. 35-та. Ajde, 35-та. 38 je već. Idite, ajde. Se ne prekladite. Nema trenirati? Ušte i pак на тон. Не, они завърши. Može trening. ¿Qué entrenar? Ej, daj ja ti sam studio, ovdje si se prekladim. Ko drugi. Da lepi, ajmo. ¿Puedo entrenar el tenis? Tačan pas, u treninu, bravo. Vigi, če ih zagreješ u dvojke i Nina će radi. U dvojke nek idu ono pas po širinu isto, pa im daj onaj dvojke što radiš ti i posle toga čista ima malo dobro i kreću na pas. To je to. 10 minuta. I posle šut. To je to. ¡Ay! Sí. Marija, malo Fuera. visoka da veš. Če idete sada? Nije, ljudima nije što... Ti su što... Ko će nas posle da vrati? Dok joj, malo samo. Каде бе брат? Па јас сум со комбето. Ćao, Dara. Ćao. Dobro, pa će ne vratiti, ali i treba. Повлечемо све. Нас не треба 15 минута мреже, едно друго, да држимо таму агрегатор. ¿Puedo entrenar con su aire? ¿Su coche? Всичко влад те вика Боки. Buki, esos shots y partidos. Vidimo Buki, se, venga, entrene. ostanite. Buki, venga, entrene. Треба да ги чекате сви. Buki, trene. Volite, šutiramo opet. Ovo sam ti zamenio. Не, окей, ајде. Иди ти таму на потизу како се. Назад! Mila mirno, sa strane lopta. Мила сама Мила, иди у гол. Evo, su trenirane, to je izdržava, ili su fizički dobro. Bravo, Paola, top dres. 5 more minutes. Todo por entrenar uniforme. 5 minutes. Ay, lo Ne, ono je neko krenu pored da ti čaraju. Može, slabo. Evo, gledamo. Dobro je, bravo.
Gledaj loptu. Lep, prijem. Ajmo dalje napred. No, amiga, yo. Napred. Igra svoje. Ima mesta malo konjak. Vište te naša na sam pap. Crvata se sa sve gore. Nego je prišao prosto, čisto. Februar mesec 14. Vrne. Posle kopna od odgoja. 4 dresa na nas, ne možemo da se istuširamo. To već studa. Ajde. Dobro je. Mnogo bi bilo, mnogo bi bilo i ona si dala. Dobro je. Eva, bravo za loptu. Odlična lopta, dobro vidiš rešenje. Ajmo. Едната имamo извадена директно. Тук имаш една ми, трябва да крена. Некој делегатот ще се реши. Да, dobro. Bravo, ajmo dalje. Odlično. I nastavi da trčiš, ajde. Uđi, Ana Marija! Pasi posle finiš. Ja, pojma nemam koliko je to. Eva, Niti ja ne znam. priđi! Moja pomoćnika Priđi pojma Eva, nema. Elenče, priđi i ti igrajte, Ajde. pa iz igru probajte da rešite, Ja, priđi, pa priđi. nemaš je gotovo. 3 na 1, ajde. Dobro, Tako je, evo ti Elenče. Bravo, bravo, stigni. Bravo. Bravo. 42,5, ušte 2,5 minuta. Ajde napred, napred! Ajmo Angela da trčimo. O, pazi, pazi. И браво. Ајде. Пас. A, druga. Ај, пас! Druga. Anastasia, pase gol. Angurriosa, hijo de puta. Nastasio, Ronaldo, Cristiano, samo Cristiano, gol. Da, Пас, чисти на втора. dobro, samo stop. Pas. И Нина. Bravo Nina. Bravo Nina. Бранина! Branina! Е, уште Ана Марија. Idemo. Šta? Nemaš i gol. Nastasija. Гледане. Tako da ti pišem. Са ја тоа викам еден Da, автогол, Ana беше Marija не ti sama na drugu, samo je svrti. Imaš, treba. Svi zajedno. Tako je, zalepi to. Bravo, ajmo pas. Ајде, Ана Марија. Bravo, Ana Marija. Не ви. Okreni se. Dobro, neće mi skupe 4 štapa. Да се видиме Просто odmaraj. Čujemo se sutra. Ajde. Слушамо утре. Koji broj беше ti? 15. Koga ti piše? Piše. Kome? Ne, nećemo. Ne sekiraj se, ajde. Ne ti bara na pari, ne se sekiraj. Bravo! Bravo Elenče, bravo Elenče! Ne čekaj. Pozdravi se tamo! Koliko završi bilo? 20. 20 ili 27? Pozdravi se sa studiju!
Главен! Главен!